Neki aftarice ste mogli da organizovate. Sedi, nije... Mokro da. Mokro? Nije, a vidi pa ovaj. Debeo je. A vidi ovaj. Ovaj valjda nije. Ovaj, ma jok. Ma kažem ti, dva puta smo zajedno tamo gledali, ostalo ovako. Ja. Izađu napolje. A ne znam još da je sunce, valjda. A, umro sam, brat. Dočara sam. Ja, i ovako, znaš, stomak je ovako navučen, trener. Znaš, ovde, trener. Ovde, onako, znaš. Siva, obavezno siva, trebaš, kapiraš. Čarape crne ili na romboide? Da. Učebane. I trenerka da nema ramfu dole, nego kocka. Ne, nego one, svi onako one trenerke kao ravne, one replay. Pa, da, ali deka trenerka, znaš, ono, kada viš, kapiraš? Sa lastišom onim. Ma da. Učkur onaj. I onako lagana, onako da... Leluja, ono, opušteno piše. Da, da, da. I široke bokserice, obavezno. Bokserice. Da, bokserice ne. Preširoke te, bra. Preširoke. Domaći ne drže... neki, neki Alvin Klein i to ne. Bra, ne drže ništa. Sve za 69. Da, da. Jeve ti. A bukvalo sve za 69 kad se setim. Ja. Tranzistor pored, nadrkam. Znaš, onaj mali tranzistorčić. Veruj mi. Telefon, ono, kada uzimaš ovako. E, to, jednim prstom i ovako. Jo, majke mi. Gotov sam, skapirao sam sve. A Tara se vraća iz izlaska s aftera. Da. Da. Još uvek. I hrani me na kašeku, znaš ono. Ajde, diko. Puj, vrat. I obavezno odgledam dnevnik, neke nešto. Krekač, vrat. Da. I spavanjec. Kaže, Nenad, Tare, ja sam teo samo normalno vrati. Vidjet ćete kako ću ja, brate, biti u treningu, kako ću da se nadrkam, brate, do kraja sezona. Tražiš ribi, da idete u bioskop i ono, kao. Da gledamo film kući, kaže Nenad. Kad si pričao vezo, kao, samo hteo devojku, idemo u bioskop. Pa da, te bro, znaš, ono, sednaš devojkom i odgledaš film, te bro, znaš, zar je teško to? Starom teško. Da. Da. Jao šo, jao Bože. Naći ću neku, brate, ono, razvedeno s petoro dece, znaš, ono, pet banki, da, pa to je to. Znaš. Brate, ono, kuva ti, ono, u toj sivoj, brate. I znaš, sve se osjeća na ručak. I digneš, da, sve se osjeća na ručak. Ti digao noge, brate, na sto. Da, a nokti olike. Skorela. Dobre, nena, da. Pete skorela, odako. Da, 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 I ovako idem, znaš, ono kad hodeš, moram, ne mogu u jakim da demonstrati. Jedeš i sve ti ovde mravice ostanu. Sad ću da ti demonstrati. Znaš, i onaj hod, ovako malecki, i ovako podižeš ovo. A pokojni Ekrem, oni stalo radi ovako, ovako pričaj ovako. A znaš, kapiraš kad si, znaš, a nisi deda, nego si toliko otišao kurac, kapiraš ono, pet banki, pa znam i to, gotovo. Tačno vidim, to je to, je to. Do pet banki živim i ćao. Negde na Orlovači me sahrani. Gledaš slike svoje stare, kao jebot, kako vreme bilo, kao da skidaš dlake, da se briješ, da, to, te. Znaš. Kako je bilo vreme. Sećaš se kakav si nekako. Pre pet godina, pre deset. Brate, ladno sam postao hrkač. Never. Ja ti kažem, to početi stavio. A čarape, znaš one tanke, a sa onim linijama, znaš ovde, dugački i ovde imaju ono. Si ovaj parfum stavio? Ovaj, da. Miriš. Šta, koji parfum? Anđela mi kupio neki parfum. Makar je neki, kad dune, znaš šta. Ovaj... To je to, uglavnom. Dobro. Ti si krenuo tako, ja sa penalom. Oda smo kurac. Zizu, brate. Zizu. Ma boli te kurac, šta? A biće... Ali bude. Ništa ti nije otišlo od naš prošle šta, godine. Znaš šta će da bude, znaš ko će da bude. Biće... Biće ovaj... Kako se zove jebote... Ko je imao one dredove, brate? A, imao je Larson.
Ne, a Larsson, nego stari, one iz Holandije. A, joj, Gullit, Rijkaard. Svi su imali, da, ali niko od njih dvojice, nego... Joj, brate, sa cvikirima što je ovaj, bre. Davic, ne, Davic. Miki! Crnac, Holandjanin, ranije igrao, bre, sa redovima. Rod Gullit. Nije. Jebote, sve smo naveli. Nije, dalje. Blinker. Ne, još. Da.